Dragi moji, dobro mi došli. Evo novog videa za vas. Ako vam se dopadne, lajkujte ga, a moj kanal pratite. Klik na prati je besplatan. Evo kako da prihranjujete cvetnice u saksijama da bi vam obilno cvetale sve do jeseni. Cveće u saksijama je jedan od najlakših načina da ulepšate svoj prostor. Savršeno je za ukrašavanje nadstrešnica, terasa, dvorišta. Takođe odlično izgledaju na ulazima ili duž staza, dodajući još više lepote vašem domu. A najbolje od svega je što kada uzgajate cveće u saksijama nema stalnog posla oko čupanja korova. Na kraju krajeva uzgajanje cvetnica u saksijama je izuzetno lako. Glavna nega cvetnica u saksijama je pravilno i blagovremeno zalivanje i prihranjivanje. Posebno je bitno prihranjivanje koje održava cvetnice u punom cvetu sve do jeseni. A u nastavku videa saznaćete tajne za prihranjivanje cvetajućih biljaka u saksijama. Ako postoji jedna velika tajna uspeha pri đubrenju cveća u saksijama, to je da je niska i spora snaga daleko bolja nego da svojim biljkama obezbedite velike udare energije jednom mesečno. Bilo da svoje cvetnice uzgajate u malim saksijama, visećim korpama ili čak velikim žardinjerama, svi oni imaju ograničen prostor za rast korena u svojoj posudi. Ako biljkama obezbedite previše energije, njihovo korenje će rasti prebrzo. Kada se to dogodi, biljke se brzo vezuju za koren, a kada koreni biljke postanu pretrpani, oni će ubrzo početi da propadaju. A to je zato što cvetnica vezana za koren nije u stanju da apsorbuje đubrivo ili vodu. Umesto toga, oboje jednostavno prolaze pravo kroz saksiju, a biljka polako izumire. Ako primetite prilikom zalivanja da voda odmah prođe kroz drenažne rupe, vrlo je verovatno da je vaša biljka vezana za koren. Kada se to dogodi, jedino rešenje je da ponovo biljku posadite u veću saksiju sa više zemlje. To naravno može biti ne samo dugotrajno, već i skupo, ali ovaj problem se može izbeći, a sve počinje đubrenjem biljaka. Zato je potrebno da svojim cvetnicama obezbedite manje doze đubriva, ali redovno. I još nešto, najbitnije je podstaći đubrivom cvetanje, a ne rast lišća. A u nastavku videa saznaćete koje je najbolje đubrivo za cvetnice. Mnogi baštovani se pitaju da li je bolje tečno đubrivo za cvetnice ili ono granularno sa sporim oslobađanjem. A najbolji izbor je zapravo upotreba kombinacije oba. Zrnasta, to jest granularna đubriva sa sporim oslobađanjem se polako razlažu. To je zapravo savršeno za cveće u saksijama i može pomoći da raste dobro, ali sporijim i stabilnijim tempom. Tečna đubriva daju daleko brži podsticaj energije. Pošto su u tečnom obliku, apsorbuju se i kroz koren i kroz lišće. Obe vrste đubriva imaju svoje mesto u prihrani vaših biljaka. Za granularna đubriva izaberite univerzalno izbalansirano đubrivo za prihranu biljaka u saksijama jednom mesečno. Postoji nekoliko izbora kada je u pitanju granularno đubrivo, ali jedan od najboljih potpuno prirodnih izbora je glistenjak. Glistenjak možete kupiti u rasadnicima i sadrži skoro savršenu mešavinu hranljivih materija u tragovima koji mogu polako pokrenuti biljke. Kada jednom mesečno primenjujete ovo đubrivo na svoje cvetnice, đubrivo počne polako da otpušta hranljive materije kada pada kiša ili kada zalivate cveće. Količina đubriva zavisi od veličine saksija. Na saksiju prečnika od 30 do 40 cm ide četvrtina do polovina šolje ovog đubriva.
Na velike saksije, ćupove i veće žardinjere ide puna šolja ovog đubriva. Možete koristiti i komercijalna, dostupna, granularna đubriva izbalansirana sa sadržajem azota, fosfora i kalijuma. Potražite đubriva sa istim sadržajem azota, fosfora i kalijuma. A ovu vrstu đubriva prepolovite od preporučene doze. Smanjivanjem doze ove vrste đubriva pomoći ćete da koren ne nadjača biljku. Pored granularnog đubriva koje treba da dodajete jednomesečno, koristite i tečno đubrivo, ali češće. A kada dobiju prave hranljive materije, sva ta moć može ići na proizvodnju više cvetova nego previše na rast biljke. Prilikom izbora tečnih đubriva izaberite ona koja imaju veću stopu fosfora od azota. Fosfor podstiče rast cvetova, a azot rast listova. Fosfor daje i moć cvetanja, tako da će vaše cvetnice cvetati što duže. Nanesite tečna đubriva svakih 10 do 14 dana. Tečna đubriva sa većim procentima koristite polovinu jačine, a sa manjim procentima nemojte razblaživati.